Ćao, ja sam Igor, ovo je moj dobar prijatelj Nemanja. E, A, da dovoljim to u pitanje, ali ja sam Nemanja. Hvala lepo. E, danas ćemo pričati još jednom zanimljivo Nemanjinom putovanju, kao što imali prilike da čujete i pre. Ovo je vrlo interesantan čovjek, možda najinteresantniji koji poznajem. Također, da odimo pitanje. To je već realnije. <laughs> ovaj put je bio na jednom ostrovu, bio je na Sejšalima, šalim se, bio je na Golom otoku. Jeste, istina ko je kao prvo šta te je nagnalo da odeš tamo, to me zanima pa ono iz istog razloga zbog čega sam otišao u Amazon ili Černobyl ili ranije ove godine u, u Ukrajinu kao malo morbidna r, radoznalost koja nije u potpunosti niti logična niti opravdana a sa druge strane ovaj, goli otok ima istorijsku kao da kažem zaleđenu koja jeste bitna po naše podneblje i imao sam želju dugi niz godina da ga posetim, misleći da je jako teško otići tamo i on sam kasnije shvatio da nije, pa sam, sam iskoristio priliku. Jasno. I to se onda pretvorilo iz posete u kampovanje na Golom otoku. Kampovanje na Golom Nako, otoku. Kampovanje na Golom otoku. Jako lepo. E, da, to se sve mora u sobstvenoj režiji, ali tako? Ne postoji ni jedan tur Golog otoka koji možeš da... Ti... Ti možeš otići na Golog otok sam. Da, da to kažem, ali mm. to si ti tako odrađen, Aha, da, da, da. Sam, da, no, da. Kao... <laughs> e, ne, ne, ne. Znači, ja ne mogu da odim da rekli, pitam, e, kao, da li imate turu za goli otok? Mogao bi da nađeš neko koji će te odbaciti sa tipa raba do golog otoka i tamo ima, ima jedan dečko ovaj, koji kao drži malo predavanje o golom otoku, to je u fazonu kao njegov hustle, znaš. Um, nije ništa formalno. Ima isto kao neki onaj, kao nekijeg, ne vozići nekih, ne znam kako to da kao znači, mali modifikovani traktor koji te sprovede samo kroz jedan mali deo kolog otoka i pokaže to je bio industrijski deo, to je bio hotel upravna zgrada, to je bilo ove ovaj, oni kao to je to, a ti ne ulaziš nigde, ne pokazuju ti ovaj um, onaj dalji deo žice na ozlog, ozloglašeni deo ovaj, ne pokazuju ti to je ne govore ti nikakve posebne detalje dobiješ neki moje pamflet sa osk, oskodnim osko osko informacijama koje ono, Wikipedia članak rastori, tako da nema smisla to uzimati. A s obzirom da je goliotok otok um, ostao bez statusa um, mesta kulturne baštine od strane Republike Hrvatske, zato što od je dobio, nisu ništa uradili sa tim, pa je izgubio, pa je sad samo kao jedno od ostrava. Um, svako može da ode tamo i svako može i da kampuje tamo. I onda smo mi bili stava kao pa što ne bismo. Yes i onda smo nas četvoro, Ivan, Matea, Nina i ja otišli da kampujemo i sad izvini, ali to je sve potpuno dozvoljeno, da? Niko nije tamo, nema policije, nema bilo čega, ne. može da odeš i to je to. Da, nema kao ne bilo koje drugo ostro. Pa zapravo na bilo kom drugom ostrovu će biti mnogo više zategnuto, zato što ljudi neće da izme odgovorio otak. Jas. Da, da. Ne, ne znam, ja sam, ja sam stavio da goli, goli otok koliko god morbidno zvučalo, ima inherentnu lepotu kao svako ostrovo na uh, hrvatskom uh, primorju i sad uh, da kažem da, da nema smisla otići tamo, to bi bila laž, ali kao otići tamo da letuješ mi je glupost, ali otići tamo, jer mi smo otišli tamo iz, iz ajde da kažem, um, istorijskih razloga da vidimo Da, da vidimo sva ono mesto i ona mesta za, o, za šta smo čuli, o čemu smo čitali i tako dalje i sve, sve to da stavimo kao u kontekst i onda pored toga mislim kada ti hodaš ceo dan na 40 stepeni na ostavu koja je praktično samo krečnjak i uh, mermer ti ćeš se okupati tamo u toj marini koja je nekad ko, ko, koja se nekad koristila kao dolazna tačka za uh, zatvorenike, odakle počinje počinjao zloglasni špaljer, o čemu ćemo pričati kasnije tako da kao nekako imaš miksa da kao zapravo lepo kao um, ostalo sa druge strane baš morbidno nekako. Dobre. Inači, prvi pr pr put kad ste pristali, jel li... da? Mm -hmm. Šta je prvo što vidiš? E, pa, ste e, tu smo pristali sa strane gde ljudi generalno dovode ljude koji hoće da dođu na goli otok. I tu, tu ima neka kao mala trafika i neki kao mali kafić. Um, I to je bila, ja mislim, nazveću je industrijskom marinom. Ako pogledate satelitsku mapu, vidit ćete tu jednu malu glavnu u, u, uvalu sa strane ostrova Raba. I tu je, tu ostave ljude. Uglavnom se tu ljudi zadržavaju, tu se uh, odredi ta, kao da kažem, tura od par sati. Uh -huh. Jer ljudi ne žele da se zadržavaju jako puno tamo, jer ti ako odeš, samo da razgledaš, na primjer, industrijski deo Golga otoka, te počne ubijati sunce, jer tamo nema drveća. To je stačno ima samo tri mala um, kako da kažem patch, onako ma, ona komadi zelenila na celom golom otoku koje je jako opravdao svoje ime a opet i ta tri dela uh, su zapravo jedan od svirepih oblika mučenja što su koristili tamo i o tome ću kasnije samo ću kasnije uh, ali uh, pojento priče jeste da kada ti izađeš iz tih zelenih tačaka, samo postane nemilosrdno ako je zima, onda udara bura i jako je hladno, a ako je leto, onda je 40 stepeni i samo sve sija, ubija. I mi smo tamo bili, mi smo ponali mnogo vode za, za, uh, za jednu noć koju smo mi planirali da provedemo tamo. Uh, mi smo popeli svu, vo, svu vodu i mi smo ostali ono, bukvalno kao raspolažemo se džonovima našima. Ja sam, uh, um, ali izuzev toga, tog jednog dela, nema ništa, kao baš bukvalno ništa. U... A tamo da ste, izvini, tamo da ste pristali, tamo su i zatvorenici prvi put? Ne, ne to je industrijski deo. Mm -hmm. Sa druge strane mm a, se nalazi ta, sa druge strane, gde su dozi zatvorenici, to je već deo koji se zove žica. To je prvi, kada je Goli otok nastao, on je nastao kao politički zatvor za staljiniste, pošto je tada uh, rasla tenzija između Tita i Staljina i 48. Da. I konkretno mislim da, da je govorio tog nastao 49. Da, da, da. I um, glavna namena je bila da se očisti Jugoslavije od svih protivnika režima, titoističkog režima, primarno protiv um, staljinista, pošto je bilo pa da je dosta staljinista, ali nije bilo puko za to. Tamo su slavili svakog političkog protivnika i nisu to bili kao, u početku tamo nije bio poslat kao random lik koji je ono pričao bivši o Tito bilo je drugih uh, logora gulaga, radnih uh, logora kako god ih nazva za um, ljude nižeg ranga ako mogu tako da kažem tamo su s, uh, po, uh, poslati visoko rangi, uh, rangirani funkcioneri uh, iz partije jer su tu bili najsvirepi uh, uh, mučeni Znači, i onda je pojenta bila da oni ne budu samo kažnjeni, nego da budu poniženi do te mere da kada ti izađeš iz golog otoka, ne možeš ni da kažeš da si bio na golom otoku, jer konotacija odlaska i vraćanja sa golog otoka je samo po sebi izuzetno um, porožavajuća po ugled i status nekoga koji je nekada bio visoki faktor u komunističkoj partiji Jugoslavije ili ne znam šta, šta već, ali se na neki način zamiraju tu. Mahom nisu dugosti, ali ne? Nisu to bile duke kasne. Kako ko? Aha, kako ko? E sad, tu opet još jedna stvar se mora uzeti u obzir. Kada ti um, pogledaš zvanične brojke koliko ljudi je umrlo na golom otoku, imaš um, kao ustručena procena je 200-300 ljudi. Što je kao važno. znaš, ono, kada je to bio hotel, umrlo bi više, razumeš? a, uh, a kao resort, ono. A izvini, koliko, koliko dugo godine je radio, <laughs> kako da kažem? Uh, ima više faza, ali 40 godina. Bukvalno kao, imaš okay. 200-300. Zvanični, po zvaničnim informacijama, 600. Aha. Uh, po uh, procenama bilo kojeg pojedinca da je posvjedočio minimum nekoliko hiljada. Znači, i to je opet stvar što niko nema potpunu sliku, zato što niko nema sve otvorene informacije o Golom otoku prezentovane da može da ih kao aha to se desilo ta ta da toliko ljudi je došlo toliko ljudi se vratilo um, jer to nije nikad deklasifikovano to je samo uništeno onda je opet stvar što na golom otoku ti imaš recimo dva ogromna rezervara za hvatanje kišnice pošto tamo imaš samo more treba napojiti sve te sirote ljude mislim kažem sirote zato što niko ne zasluže na taj način da bude kažen u po, politi, zato što je politički zatvore, zatvorenik. I ove, bilo je toga. Bilo je uh, psihijatrijska ustanova. Bilo je zatvor unutar zatvora. Bilo čak i košarkaški teren za, dva košarkaška terena za, za stražare. Razumeš? A nijedno groblje. Razumeš? Nijedan, nijedini grob. Nijedno telo nikad nije sahranjeno tamo. I ona se poslije pitanje kao gde su. Svako ko je izašao iz Golgo Otoka, to jest kao um, se vratio nazad, i je ispričao svoju priču kao um, da je video toliko i toliko i toliko i onda prestoje da broji, ali mogu da nabre instance i kada se zbroje instance uvek dođe da tu gra neko prave 2000, 3000 do 4000. Ali to je samo što se uh, je skup instanci ljudi koji su bili tamo za vreme i preživjeli i pričali. I bitna, st bitna stvar je o to tome pričali. E sad, jako malo ljudi iz perioda staljenističkih, um, čistke, čistke staljenističkih um, uh, protivnika titoističkog režima je pričalo onom što se desilo tamo. Jer um, su tamo upotrebljavali ne samo uh, kažnjavanje klasično za, za gulag ili koncentracioni logor, nego su koristili i um, metode kažnjava koje su izuzetno poježavajuće. Kao na primjer ako se osoba ne ponaša kao pas, onda ga drugi zatvornici tuku, inače će oni morati da se ponašaju kao psi, a sad psi se ponašaju na svakojake načine, da ne budem previše eksplizitan ili bulgaran, i sad ti možeš zamisliti, ako si ti bio neki vis, visoki ono kao član komisarijata, razumeš ono kao bla bla bla, i onda te tebi se ponašaš kao pas, zaskačeš tamo druge pse, Pazan, nećeš ti pričati šta si ti video tamo, nećeš ti nikom reći da si bio na golom otoku, ti da ćeš reći da si bio u zatvoru. Da. I ti si možda bio tamo mesec dana, a za tih mesec dana ti si gotov za ceo, ti si možda čak i obogaljen za ceo život. Ovaj, um, primarna svrha je bila to. I sad, um, ne mogu se ti koje godine Stalin umro, 50 i... 54. 50, 50, 50, 50, 50 a recimo tako, za to, to vreme dok je trajao, on je bio u najgorom smislu te reči uh, koncentracioni logor uh, sa namerom da se tamo vrši izudni rad i kažnjavanje. I sad, dozi do ono naj, najgore najgorih sa Golgo otoka. To je kada bi ljudi, na primjer, došli. Sad govorimo o nekom čoveku koji je bio neki faktor, progovorio protiv Tita, zamirio mu se na neki način. Sad hipotetišem o osobi koja bi um, sa pravom, nazovemo, zavredila da ode na Golgo otok, iako kao samo ovaj, je trebao da ima ideološke razlike sa režimom. Um, došao bi tamo i bio bi izbačen na uh, marinu koja je bila na početku žice. Žica je počela kao samo par baraki i um, jedna ograda. Nije bilo visokih zidova i tome slično, zato što kao da ćeš pobjeći, skočit ćeš u jadran, ono sva... otra zidu. Da, jer svi, sva ostalo koji gledaju na goli otok imaju uh, čiste litice ravne. Znači ti ako skočeš da pobegneš sa golog otoka, tebe će odneti jadran dođeš do lice i šta si onda uradio. Valjda za tih 40 godina zabeležen je samo jedan na, poluuspešan uh, beg gde je jedan lik uspeo stigne do raba i on su ga samo vratili nazad. Tako, tako. Za 40 godina tri pokušaja, dvoje su umrli. Ovaj, da pričam da motiviš da se ono kad vidiš. Pa, ovaj, i onda kada stigneš, znači izašto si uh, na goli otok, prvi put ti ne, ti ne znaš da si ti poslat na goli otok, ti ne znaš gde ideš tačno. I sada ti dolaziš tamo kao neki glavonja i automatski te dehumanizuju u startu, na samom prevozu te prevoze kao stoku. Izbacete ta, te tamo i ti vidiš da su poređeni svi zatvorenici koji su stigli pre tebe u kolonu gledaju jed, jedan drugog. I ti tebaš, da, to, se, to je kao, to se zove špavir ili hladna mašina i uh, ima neko koji imena, ne mogu sad ili setim. I Novajlije, njih su zvali uh, zečevi ili kao uh, vreli zečevi. Ne, neka takva priča, ne, ne ovo se setim, tačno koji je bio derogativni termin za njih, ali um, one bi morali da prođu između, uh, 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 između te kolone, tih ljudi koji bi gledali jedan prema dru drugom. I ti koji su stojali u ta dva reda su morali da ih tuku i sve svoje snage, da ih pljuju, da ih vređuju kao prljove pro proklete e, protivnike režima, da bi se dokazali kao rehabilitovane, da bi probali da zavrede šansu da ih puste nazad. Mm -hmm. Jer ako ti nisi rehabilitovan, ti nikad nećeš biti pušten nazad. I sada je bila stvar ti ako si prvi tebe će da ubiju bukvalno u bukvalnom smislu te, te ti si prvi ti dobiješ prve udarce od svakoga ti ćeš pasti u nekom trenutku gotov lik iza tebe mora da te vuče jer tvoje noge su vezane za onog iza tebe i tako dalje i tako dalje na kraju se desi da preživi samo one koji je bukvalno fizički najjači koji je najstrajniji koji je imao najviše sreće a nema ni jedan da te poštedi jer ako si ti u ovaj um, koloniji zatvorenika koji bije Novajlije, i ti hoćeš da ih kao lagano malo samo kao lupiš, samo kao da ih prosediš, po tebe je lepo prikača nazad i ti si poslednji i ti ćeš dobiti da svoje batine sve iz početka. S toga, slagao se ti sa njima ili ne, ti ćeš da ih tučeš. I tu po počinje uh, taj... Rino, u startu je neko um... Odmah. Mislim, ne mogu da kažem sta, ali kao zamisli da te, tebe bije tamo 2000 ljudi. Razumeš? Mislim, ne znam koliko ih je stojalo u špaliru, to nije toliko dugačko, baš da bi se moglo poređati toliko ljudi, ali te da će bi bio 20 da. ljudi sve snage ti si gotov. I ovaj onda kada bi došli do kraja kada bi prošli oni koji su gotovi idu u nazovemo bolnicu koja nije postojala tad. Um, a ostali bi se morali kupati u buretu slane vode. I sad zamisliti ti si raskrvao, otvoren, pocepan arkade, razbijen nos, usna, o, o, oslepljen, i iščupali se ti razumeš uši, kosve, i ti moraš se kupaš da se bukvom ceo okupaš, da budeš čist u slane vodi. I onda dobiješ svoju odeću koja se nikad neće prati. Zubeš? I ti si u tome konstantno. I onda o, ovaj sledeća stvar je ti ideš uh, u smeštaj. smeštaj je uvijek bilo napravljeno tako da, nema, da uvek ima mesta manje. Gdje, uh, i, ima foto, fotografija uh, uh, je kod mene na Instagramu, sad nema, nema slika ovde zašto produkcija inače jako kida, pa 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 ja će da ubaci sve fotografije, što bi mu ja poslao, naravno. Hoćeš? Ajde. Eto, pa ja kaže da će da ubaci sve fotke. Ovaj, um, u jednoj je stojalo 12 do 13 ljudi, ali je uvek bilo manje, znači bilo je krevet manje uh, no što je bilo ljudi. A kreveti su bili, evo, ovo ovaj je za kojim stojimo, koliko bi rekao, jer ima metar i pol. Da. Pa otprilike, možda čak i marginalno manje. E sad, zašto kažem da je konkretno taj kreveti? Ja sam vidio kako su ti, ti kreveti, jer ovaj, um, ja sam jedno večer, to je to jedno večer, prenoću jedno od... Uh, od ćelija? Da. U, I to u, u ćeliji iz grade 102, što je zatvornuta zatvora, koja se razbija malo kasnije, ali kao... Razio se si sad govorio. Da, to je bilo jako fino. Uh, Najranjšno bilo zapravo okej. Okay. Uh, znači, preporuka ako ćeš da, da ideš na goli otok, nemoj spavati na, na mesto gde nije bilo hlada. Znači, spavaj tamo gde je bilo pošumljeno. Ako budeš spavao bilo gde, gde je tuklo sunce, probudit ćeš se ispečen. Um, I da, i onda je bila stvar da je bilo 12 do 13 ljudi, da bi se oni konstantno takmičili, tukli, uh, svađali za to mesto da spave. Jer ti spavaš samo određeno vreme. Tvoj dan funkcioniše tako što se ti probudiš, cik zore, ideš da jedeš pod navodnicima, sada ti jedeš šta god. U nekim slučajima to je bila riba koja je uhvaćena. To je najčešće to je bila uhvaćena riba napravljena na neki način, u nekim slučajima to je bilo samo ono kao ofsena kaša. A ti imaš najčešće jedan obrok. I sad da će taj obrok biti doručak, doručak, šta god nije bitno, ali uvek će biti manje ono što ti treba. I bilo je zlatno pravilo, ti nikad ne uzimaš hranu od drugog to je opet naš ono kao imaš nepisana pravila i jedno od tih pravila je bilo da nikad ne uzimaš nekom drugom hranu i bi, uh, ima zabeleženih slučajeva da su um, da jedan od redkih slučajeva gde da su udružavali jeste da ako neko nekom novajli na primjer uzme hranu ali to se dešavalo isto i sada uglavnom gradi se ta animozitet između zatvorenika jer opet se mora naglasiti da su oni svi kao nekad bili na um, jasno visoki visoke da, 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 Sad si... kom, da, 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 I sad oni su kao, ne, neću da kažem ego, egoisti, ali oni su opet ljudi koji su jako držali do sebe i sada su baš kao boriš se za komad drveta na kome ćeš da spavaš. Izlaziš i onda budeš raspoređen u jedno od uh, nekoliko industrija koje su se razvila na golom otoku. I sad goli otok je svega uh, pet kvadratnih kilometara, mar marginalno manje. Um, jedno od njih je bila obrada drveta, izrađivanje nameštaja, pravljanje pločica, uh, kopanje uh, mermera, metalna industrija i ne mogu se sjetiti šta je još bila, ali bila sigurno još kao ne, uh, još nekih. Bili opet onih ljudi koji su se dokazali do te mere da su oni mogli da, da dobiju funkciju kao stražara i tu je um, ja, kako ko, u ogor. Isto se tako. Da. da. I sad je ta stvar da ti koji su uspeli da zavrede da postanu um, da postanu kao nivo stražari, oni su dobili povlastice, marginalno više hrane, možda bolje odeću, više odeću kad je hladno i tako dalje i tako dalje. I onda bi oni bili ti koji bi jako kažnjavali ove druge zatvorene iksire, kaže kažnjavali, tukli su ih, ubijali su ih od batina, da bi se dokazali, dobili više povlastica i onda nije bilo potrebe za ovaj uh, za stražarima. I sad ti ako pogledaš koliko um, ljudi je prošlo kroz Goli otok, ne znam koji je ta, tačan broj, zapravo, to je bilo interesantno da, ono, ka, ako može da izgoogla me, ha, ne, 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 da, Jamie, please bring it up, ovaj, koliko ljudi je prošlo kroz Goli otok, um, uglavnom, svako je bio raspoređen u jedno od tih indu, industrije. 16.101, 16, 16. da. I, ovaj, svako od njih je bio raspoređen u jednu od tih industrija i uvek je bio neko da nadgleda, a ne nadgleda da straža, nadgleda ono, da. I sad taj lik je ono iznad tebe ali na istom ste. I sad njega kada puste, njega će pusti zbog dobrog vadanja jer je on tebe lomio, da. znaš, a kada njega puste, on ako kaže da je on pušten sa golog otoka, on je pušten zato što je on bio taj lik, razumeš, mm. koji je kao ali, kako da kažem, prodao se da bije druge ljude. Ako se on vrati nazad i nije na ivice života, ono nije kosti kože izrađen do, ono, do kostiju, onda je on, kako da kažem, bio da spušten na nivo ono najsvirepije životinje od prilike. Pa su oni morali da, naš da, da čute o tome najstrašnije. Um, Nešta se dešava dalje, jeste da kada si ti stavljeno jedno od in, industrija, ti radiš 12 do 16 sati na dan. Ako što si ti bolji, ti radiš više, a ti nemaš opciju da ne radiš. Jer ti ako ne ispunjavaš svoj kvotu, sad da primjer radi, ti napraviš lupom, sad ću da kažem što stojice, jer su se izrađivali i stojice tamo, ti napraviš 16 stojice na dan. Sutra dan ti, ako moraš da urediš minimum 16, ako ti urediš 15, a ovaj do tebe ne može da uradi više od 5, je bitno. Tvoja kvota je 16. Da i ti uvek radiš maksimum svoje. A ako tebe oveliko uhvatite, da ti kao odradio si 16 zadanja, da sad kao nešto zajebaš, kao ne radiš, kreći u batinu. Možda Je, da, da. I konstantno te teraju da ti podižeš svoju sobstvenu hmm. normu kroz batine. Posle su bili dobro plaćeni za to. A, apsolutno. A, a kako su bili plaćeni, plaćeni su najgorim kazan. Sad služaj kako su kažnjave ljude. Sad ti završiš svoju smenu od 12 do 16 sati, ti ideš u bioskop da gledaš propagandni materijal je ti sada, znači sad zamisli da radiš recimo u kamenovom ti vadiš mermer. Ovaj, da, inače, uh, čisto kad smo na temi, a, uh, komad uh, belog mermera sa golog otoka koji sam donao kao da možete da bijete. A, jako lepo. To što osta... to, to su oni, aha, to su vazili s kamenovom. Da, i sad kamenovom je opstao i ja sam tamo došao i uzeo jedan komad, ali kao ti imaš tamo i dalje džinovske blokove koji nisu nisu pomereni, ali eto, zamislite da je celo ostrovo od ovoga i koliko je zapravo, to više nije u funkciji. Ne, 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 ne. Uopšte. I sad ti završuješ i odeš nazad u taj bioskop i ti gledaš tamo i sad to su, ono, ne znam, priča o partizanima, o, um, o komunističkoj partiji, o komunizmu, generalno marksizmu, znači, hjedin dve teme, ali to je baš kao kompleksne stvari o kojima bi morao da obrićaš pažnje, jer posle toga čim izađeš napolje, tebi postoje pitanje kao, okej, okay, koji medalje taj, taj lik imao, ja, u tome i tako, a, ti će ti, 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 ti kao, da, kao, ma, prate, kako da znam, ja se ne razumem, u naš ono, uh, medalje, kao, baš ja znam koliko je taj lik imao, a ti možeš da znaš sve to. Sada znači, ti konstantno pričao o istim likovima, oni ti gl glorifikuju uh, heroje komunističke, mislim, oj, da, narodne heroje, ovaj, no, narodne heroje, i članovi komunističke partije. Mm. I sad, ti znaš, činjenicu, kao, ok, ako znaš, stane lepo pored, ti ćeš biti taj koji će da izvršava kakšno kažnjavanje. Dođe drugi lik, poslijemo pitanje koliko je, koje godine je, ne znam, uh, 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 Tito napustio ovaj, uh, uh, svoj rodni grad. I ti ćeš kao, pa brate, ne znam, ok, uhvatite se noge, ubacite u bure ovaj, uh, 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 morske vode. I sad ti ponofazonu daviš se. I ovaj lik pored, koji je znao tačan odgovor, je taj koji te davi. Mm i onda kad te izvuku napolje, ti ideš dalje. To je tvoja kazna za kraj dana. Sad ti si napravio 16 stoljica, na primer, i onda kao, i ti nemaš da spavaš u tom bioskopu, ti možeš da hvataš beleške u glavi, ti možeš piti i ti si u, užasno istrpljen, i ti onda ješ da, na spavanje, dođeš da spavaš, i onda kreće bitka za krevet. Jasne. I to je, bio, to je bio samo jedan običan dan. Sad izvini, te stvari koje su pravili tamo, Mhm. Uh -huh. to je išlo posle u slobodnu prodaju, ali pripostavljeno da je pisalo Made in Goli od toga. <laughs> E pa u početku zapravo je bilo na, recimo namješta i obrada drveta, to se izvozilo svuda mm -hmm. i to je bilo kao koga briga, briga da odakle je prošlo. Ali recimo jedna stvar koja je najčešće, najviše i to je nešto što čak i vi možete da pogledate i sigurno dajem glavu, ako ste rođeni bilo gde u području Jugoslavije ste videli ovo, a još je arkvizice. Evo, ovo se ne zna da se produkcija vidi se, a, ovo su pločice sa golog otoka, a, ovih je napravljeno u proceni oko 45 miliona komada, ovo je jedna od, ja mislim, tri verzije što su pravljene i njih ima, pa baš bukvalno su vude u Jugoslaviji. Ja imam bukvalno u svojoj kući. Ti imaš u svojoj kući. Ali, uh, znači, velika je verovatnoć ako imaš tako, se nešto vidio da je o konkretnu, ja, o, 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 Opisaću ti, oj, kao, kako je meni objasnio taj derh de, de koji radite ture na Golom otoku, kao po čemu se zna da je o, ova kombinacija materijala indikativnog Golog otoka, jer ima se ti valjda neke kopije sigurno, jer to star. Um, je bilo popularno stvari. Ovo crveni kamen, ne znam tačno šta je, mislim da je misljena, crveni mermer, mer mer mer. crni kvarc i beli mermer. Mer. Mm -hmm. I sada to je sve bilo u betonu i sad to je jedna stvar. Ta kombinacija se nalazila, svih ovih uh, materijala se nalazila na golom otoku, stoga to je jedan dokaz. Drugi, uh, mere su 20 cm puta 20 cm, to je drugi. I treći jeste da na poleđini, u negativu, sam, to se neće baš vidjeti najbolje, ali kada biste, ajde na moj Instagram, tamo ćete vidjeti <laughs> fotografijama, um, piše Velebit i kombinat i tu uh, logo kombinat Vele, Velebit. I to je bila kao pandan firma koja je prodavala ove pločice. Mm -hmm. I sad, kada ti zamisliš, 45 miliona ovih pločica prodatih. To je dosta pločica. Tako je. I korisene su od, od strane apsolutno svake građanske firme u, u e, Jugoslaviji i poplačano je, mislim, u, u mojoj osnovnoj školi je bilo, u bolnicama Mehima. U zgradama, brate. Da. Bili smo... Uh, bili smo ovaj, uh, Gabrić, ovaj drug sa kojim ja putujem na većina, većinu mojih uh, mese, destinacije, Ehm... Um, smo bili u one napuštene bolnici Ehm... Uh, tamo na Fruška gori, ono kao isto je tamo su do. te pločice ima ih baš bukvalno svuda čovjek, uh, kada sam prvi put objavio to na svom Instagramu čovjek mi je pokazao kako renoviraju svoje, svoju terasu on skinu jednu pločicu okrenuo piše ko, ovaj velebic da. kombinat čovjek iz Vojvodine no, do. da. dobio sam poruku najdalje što sam dobio jeste iz Kolumbije Stvarno? Da. Ah. Znači to je do Kolumbije stiglo. Što je logično, što kao izvozili su mnogo. Navodno postoje informacija da se preko golova otoka švercovao vino i cigare za Italiju. Dokođe. Znači da mnogo se tu stvari radilo. Um, ima nekoliko, ne znam sa imena svih tih firmi, kombinat Velebit, kombinat ili kombinat Velebit, kako god, je jedna od firmi preko kojih su prodavali stvari sa golog otoka, jer kako je vredno od, odmicalo, golog otok je postao sve više i više Um, kot nepoželjno mesto, strašno mesto, ti nikako, nič od tle nisi htela, nikakve veze s tem nisi htela, čak si jih htela da negiraš obstajanje tega, ker ti, če kritikoješ obstajanje tega, implicitno kritikoješ sistem, režem. Stoga vsi so bili v ozonu, da ne postoji. In onda je bila ta stvar, ti ne moreš da kažeš, hej, jaz se vračam od ovog otoka, ti si onda grozna oseba. Mm -hmm. tebe onda bukvalno ljudi mrze zato što si ti protivnik režima. Ako si ti bio veoma priležen režimu, ako ne, ti si osoba koja može da te uvali u problemu, jer ti nikad, pogled sa tebe nikad nije skinut kad ti odeš sa Golgota. Kad ti ako odeš sa, udba će te pratiti konstantno. Ljus. Ti se samo ponovo oglasi još jednom i ideš odmah nazad. Ako ne tamo, ono ide drugdje. Da ne koliko je bilo koncentra koncentracijenih logora u ovaj, Jugoslaviji, mislim, bukvalno, nemam informaciju, ono, Da. da. Pa što ja kažem, Jane, da znači, kako bi da, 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 da možeš proveriš te informacije. Ovaj. Oh, no, u svakom slučaju. Vidio sam, vidio sam, se da goli od toki kao nema drveća, ali vidio sam slike na tom Instagramu gde da ima. Koliko? 39. Posle drugog svetskog grata. 39. Sve o svemu. Mm. Vidio sam i drva. E, da, znači, tamo što sam treba da plaša. E, eh, kaži. Ne znam da li znaš za to. Mislim, sigurno, neki ljudi znaju za ovu stvar. Ovo je, po meni, lično jedno od najgorih oblika kažinjavanja što sam pročitao za bilo koje koncentracijalne logor. Naime, opet, pogledajte satelitsku mapu na Google Maps u Golog otoka. Vidjet ćete da je sve golo i ima samo tri tačke zelenila. To su bile mjesta da su postale šanse da dođu neki bukvalni zvaničnici koji su još na nivou, i oni ne bi mogli da izađu na tako kao usijeni mermer, kao bože sačuvaj, oni idu hlad, lepo, znaš. I Tito je valjda posjetio goli otok u nekom trenutku, navodno, to je navodno, on je morao da bude dočekan u lepom hladu tom i tome slično. U sred leta, na tom ostru, gde samo poneki neki žbuni uspeo da raste, oni bi dali čoveku mladicu, drve, znači drvo, i regli su mu da zasadi, i on ima svoju porciju vode od, iz, po nekim procenama pola litra, po nekim procenama jedna litra vode i to je tvoja porcija za dan. Oni moraju da podeli tu vodu. To je porcija koju kao pijes. Ti dobiješ to, to si vode dobio A. kao zatvorenik. Jasno. Sada ti umio se sa njom, ono, pio je šta god radio, koga briga. To je tvoja porcija. I ovaj, oni bi morali tu mladicu da zasade, da je zalivaju sa tom istom vodom koju moraju da piju da ih održavu u životu i oni bi morali da kruže oko nje pružajući senku svojim telom od tog sunca ne bi spržilo. kako ne bi sunce spržilo. I zimi morali bi da skiri svoju odeću i da zamutavaju to drvo da bi ono se ne bi smrznulo naravno od bure, od ovaj uh, niskih temperatura i onda bi rizikovali i sami da umrači. Tu računaš automatski i na promrzline i onako da su njih sunce ispeklo ti ceo dan ne radiš ništa, nego po suncu se šetaš oko krug, u krug oko jedne mladice. Mesecima, mesecima, mesecima. Onda, ako ti mladice umreš, to je veoma realna mogućnost, tamo nemaš uslove da raste bilo što, baš bukvalno što, ovaj, uh, mizer i depresije. Um, ako ti umre, ti samo dobiješ novu. Kazan ti počinje s početka. I onda raste. I ti sada kada pogledaš, ti vidiš da, da, ta drva rastu u uh, redovima jedno do drugog, to je, to je pošumljeno uz put, na primjer, uh, ispred upravne zgrade koje su um, kolokvijalno zvali hotel, uh, ispred upra upravne zgrade ti imaš baš oko nekoliko zarezenih prelepih uh, drvoreda. Um, onda je bila ta stvar ti ako uspeš i tvoje drvo nikne, inako jako je dobro da šta ti ja znam. Ja opet ti dajem ovo. <gazano> Zelo dva ti si pokazao i to je to. Ti green town. Da, da, da. Užas. Ti su živjeli, izvini, mm. ali, kako su živeli, izvini, kako su živeli zaposleni, tražari i slično. Po svemu što sam vidio, pre... Aha, znači kao zavljati, sam kao na moru, mislim, bukvalno si made. Da, da, da. Meni je jako smiješna ta, ta, jedna slika na, na jednom pristaništu, ovaj, ima ta, to mjesto da su oni ži, uh, živeli. Cela, cela građevina je onako kao ima staklo, to bilo je u staklu, ima oni prelepi stari kamini, onako dodalani parket i sve je to bilo kao užasno na nivou. Sada govorimo o obič, običnom stražaru. I imali su parketi, pa poslije se da ta, ta, sa, taj lepi namještaj što se pravi na golom koji je bio i kod njih. Onda je bio, bio tamo jedan bunker, bilo je ovaj, uh, utvrđenje za, um, ja bih prepostavio, neke oblike na, na uružanje i imaš koš. Znači nice. ono bleja. No. Kada dođeš u hotel, za hotel su ljudi govore da je za svoje vreme važan za jednu od najlepših građevina u Jugoslaviji, zato što tamo i dan-danas kada dođeš im, imaš oko, znači vrata su tapacirana i dalje, Dr uh, imaš sto od uh, hrastovine, onako puno drva, razumeš, i to to, to je bila upravna zgrada za ljude koji su nadgledali ljude koji kažu javu i ljude koji rade na golom otoku. I onda imaš još par tako nekih, lo, uh, nekih mesta koje su bili baš pimped out, ono, jako su bile lepa. da. su na odmoru, kao su na i uživaju ono u svim blagodetima Jadranske obole. Po svemu su veće bili mi jako dobro. I da, znači, tamo nije bila oskodica hrane, znači tamo je uh, ti tamo jedeš najsvežiju ribu koju možeš da upezeš. Ima, ima čak i anegdota koju sam pročitao da recimo um, jednom prilikom jeli su supu od šta god su uhvatili iz, vo, iz vojse, se ostatak od onog što, recimo, stržari nisu htali da jedu. Jedna od tih stvari su bili, recimo, škampi, na primjer. I sad Vojvođan prvi put u životu kao gleda u, u, tu kao smesu i kao ono ima oče koje gleda u njega. On gleda u to, on gleda u njega, kao njemu nije dobro i on to mora da pojede, inače će pasti u nesmest, razumeš? Da ovaj, u svakom slučaju, um, oni su, zatvr, uh, stržari su uživjeli fantastično. Čak nisu morali da ostaju tamo na kraju dana. Oni su mogli da se dodu na rad. Da, da. I kao, niko, niko se nije brinuo oko toga da li će neko da pobegne. Nije bilo šanse kako. Ovaj, onda, kada bi se vratio nazad na, na temu kažnjavanja, sad da se vratimo na bioskop, pa recimo, dešavalo se nekada da, recimo, se stvori prijateljstvo između dvoje ljudi, onda, recimo, u, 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 sobi kaže kao, dobro, danas ti spavaj, sutra ću ja spavati na krevetu i sad tu se formira neko prijateljstvo. I ako bi neko to primetio, i to je onda on, dokaz svire, posti tog mesta, ako bi neko to pri, uh, primetio, onda bi im priredili jednu posebnu kaznu. Napravili bi dve hrpe od ogromnih uh, komada mermera na razmuku tipa 100 metara. Jedan i drugi moraju da svoju hrpu prebace sa druge strane u isto vreme. I sad ja prebacim na tvoju, ti na moju. I tako, sve vreme. I kad ja prebacim svo kamenje na tvoju stranu, ja sam pobedio, ti si izgubio, ja dobijem svoj odmor, recimo, a ti dobiješ novu kaznu. I sad šta je bila ta situacija? Ja nosim kamen, ti nosim. Mi smo prijatelji do pre 5 minuta, sad se takmičimo. I sad u nekom trenutku ti shvatiš da ti nema kraja, mi ćemo umreti od, iz nemoglosti. Ima zabežan slučaj da je jedan čovjek samo bacio svoj merinar ovom pod noge dok je on hodo, polomio obe noge ovaj pao tamo da se onako umire i je lepo brzo isprebacio svoj kamenje, i dovršava sa kamenjem što bi se reklo i ovaj ne može više ništa, samo se vuče po podu polomljen i ovaj prebaci svoje, svoje kamenje dobro ti se završio svoje i ideš dalje nema prijateljstva tamo i tako su to je isključivo muški je li... da, da, žene su više onako drugo e, u početku jeste bilo i žene aha, u početku, ali jako kratko posle je bio sveti grgor Mm -hmm. I sve, u Sveti Grgoru je bila identična stvar. Kao godi otok samo za žene, bilo je marginalno manje kapaciteta i jako malo ljudi zapravo zna za to mesto, ali je um, zapravo ista stvar se desila. I moglo, moglo bi se reći da je izuzetno kritično što niko ne zna za, za to, a odmah poredno. I tamo smo isto ovaj, uh, otišli, tamo sam čak i našao jednu čauru. Svarno? Mm -hmm. Što je sve bilo istina Svetom Grgoru? Da. No. Tamo je zapravo jako interesantno, tamo jako puno jelena. Jelene? Da, koji su jako navesti na ljudi, ti možeš prići, možeš ih hraniti, ali tamo zato što ljudi staju pa ih hrane. Ovaj, I to sa, recimo, kamenjem, na primjer. Onda, ako se sećaš sa početka, kada sam ti pominjao, ovaj, ono bure vode u kome se ljudi kupali, kada bi došli tek na goli, goli otok, jedna od kazni znala biti da ti, uh, to jeste vi, ako niste ispunili kvotu od da vas, očekuje nešto, vi kao branša industrije un, unutar Golog otoka niste ispunili kvotu, na primjer, kazne da napunite to bure. A sa čime? Sa svojim rukama. Ti se dodeš dole do obale, zgrabiš vode kako znaš i umeš i nosiš gore do tog bureta. koliko misliš da će ti vode ostati u rukama? Nula. Evo šta su ljudi radili, stavili bi vodu u usta. I sad to je slana voda. Da mogu misliti. Da. I sad oni bi to radili jedan za drugim. To tako rade konstantno. I naravno, što im usta ona, otpadnu, ovi zatvorenici se moraju umivati u priovarci plju, i tako dalje. Neki bi se napijeli u vode, samo da je sa, ispovraćaju tamo kada dođe. To, mislim, i sve samo vodi ka tome da ih to uništi do krajnje granica. I, I ko je bilo na to? Bilo je bez kašma. Zovem Blaze mišljaš da se da rade. A, a, to je stvar što, i, i to se ne zna ko je smislio to. Ima i, i Petrova ru, rupa, zloglasna petova rupa koja je bila valjda najgora stvar što se može desiti osobi koja je došla tamo. Mm. To je bilo jedno mesto koje je ukupana rupa, ta neka struktura, šta god, ne znam šta je to bilo. Ljudi koji su bili smešani tamo su bili najgore kažnjavani na način da tipa, ne znam, skinu ih gola usred zime i kao jedan mora hvatiti drugog za članke i moraju se vući kao jedan veliki crv po golom otoku, na primjer, če takve stvari. U, mislim, To je smišljeno baš sa namerom da, da ih dehumanizuju do krajnjih granica. Onda je, ovaj, to je jedino mesto koje je imalo zidove i bilo je nadgledano, ali ne iz razloga što su oni e, imali šanse da pobegnu, nego samo zato što su htjeli konstantno da ih ugnjatavaju. I to je bilo, recimo, bili faktor da je konstantno bilo upaljeno svetlo na njima. I sad to, to ima taj psihološki aspekt da je to već neko smišljao. Sa druge strane, ove ostale kazne su vero, verovatno smišljali i, i drugi zapremljenici. Da, su kao da. Jasno ima uh, uh, navoda da recimo uh, ti imaš svoju odeću obuću. Da kad ti se pokvari cipela, če odvoji, ti ne možeš raditi. Stoga tvoje cipele idu na popravku, imaš tamo šuster. Ako se ti zamirio šuster, da se ti njega daviju ovaj ispred bioskopa, pre neki dan on će lepo uzeti i ukusati tebi jedan ekser u sred cipela. I srećno s tim. I sad ti ćeš kogod znaš i umeš kremenci to da vraćaš, a ti nemaš, nemaš kamenčiću u svoje cipeli imaš jedan nekser koji ti je... Kako se ne zameriš nekom kad ne možeš ne zameriš da. prijateljstvo. Da. I onda na sve to šta će, šta će ti stražaš. Da. da, da, da. Kon konstantna uh, autoregulacija unutar tog kaznog sistema. I to je jedan od razloga zašto nema potpunih navoda šta se desilo, jer jako malo ljudi je htjela da priča o tome. Uh, Sačuvao sam zapravo, uh, uspeo sam da nađem svega par ovaj... Uh, navoda ljudi koji su bili voljni da pričaju, sad ću baš da iskopim to da pročitam. Um, evo sad citiram izvesnog Mikana Josipa koji je bio zatvorenik na Golom otoku između 50. i 53. On kaže, ne uzimam uh, nakladu za žrtve političkog progona koja je ovaj, uh, bila dodeljena ljudima od strane Hrvatske za, uh, nakon Golom otoka. On kaže, ne uzimam nakladu za žrtve političkog progona moja duša nije koštala 50 kuna na dan. Ne želim te smiješne novce, neću ni ti te omutnice da me podsjećaju na goli otok. Vi se toga sećate koji hoćete, vi spriječite da se, da se ta povijest ne ponovi, a mene ovako pustog i prokletog pustite da zaboravljam. Sve ove godine samo to želim da zaboravim. Pustite me da zaboravim bar malo dok sam još živ. Znači, to je ono što je on htio da kaže. Mislim, meni je to, ono, baš, baš mi je bilo jezivo što kao toliko vokalno, a ovo je bilo zabežan zabeleženo 90-ih. Da, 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 E to Kada je ovaj Jugoslavija prestala da postoje, on i dalje nije hteo, jer kao nudi se nadoklad od strane Republike Hrvatske. On i dalje neće da priča o tome. Prošlo je 50 godina. Onda uh, jedan od primera, primjera, ovo isto što mi je <laughs> izvinjam se, um, imam ovo. Luka Platuša, zatvorenim Golgotoka je od 40, 9. do 52. Kakve su kazne za ove ljude? Da. To primećujem u tom periodu. Ne pričam u golom otoku, da ću u sam, ali ne zato što sam se bojao, šta, šta bi mi mogli još naraditi, a da već nisu. Čutio sam zbog, zbog što su načinili od mene. Tukli su momke, mlađene momke, dok ih nismo načinili imbecilima. Za malo više mesta u ćeliji, za vodu, za boje cipele koje nam nisu ni pasale. Na ove oči je grumenom krša ubiven čovek za ćošak njegovog hlada, a ja sam to sve shvatao. Da, da li ti razumeš o čemu ti pričam i da li ću da ćutim jer su me učili manjim od stoke, goribom kakve zveri, monst, monstrumom? I kako ja sad da ti odem i tražim se pravdu, a uustivam iz miški jezik? I meni to je, Mislim, jako je poetično, a mi je kao pre jezio, jer kao, kada radim se što tome, on je preposlijavam sad radiju kamenovom i sad znaš, on seče blok veličina ovog stola od ovog mermera. I za ovo nema hlada i tamo preposljam ima neke industrijske uh, mašinerije i on je samo hteo da sedne malo u hlad. I još je neko seo do njega. I ovaj lik je bio fazon, kao hoću ja da sednem i onda je uzao kamen i razbio mu glavu, ubio ga i seo mu u hlad. I to su samo neki od navodi ljudi zašto nisu hteli da pričaju o golom otoku, zato što bi automatski odali sebe kao krvnike. Jer da bi oni preživeli to, morali su da budu krvnici i ima uh, recimo kada tip, uh, ima uh, skenirano recimo um, navodi ljudi koji su prošli kroz bolnicu kada je ona napravljena to je tek kasnije kada je goli otok posle Stalinove smrti postao radni logor i uh, kazano popravni rehabilitacioni uh, dom za delikvente do 27. u drugim rečima nastavi se koriste kao uh, radni yes. logor ali za uh, delikvente. E sad, nas, vratit ću se nazad na to, to je isto bilo ono kao šarena laža, sad da je samo za delikvente bilo tada. Um, uglavnom, uh, bila je jedna instanca da recimo, uh, ti znam, ne recimo, kao, um, imam poštva palice, sad primećam, uh, deško koji je tek došao, jako mlad. Jako mlad, ovaj, uh, što ne znam šta znači, jer nisu navedene godine, samo da je bio jako mlad. Došao je i u roku od mesec dana on je već pokušavao da izvrši suicid. Došlo do toga da je on izao svoju cipelu i pokušao da zakuca sebi ekser u glavu. Sprećali su ga, završio je u bolnici i posle nekog vremena zabeleženo da je on ok i vraćen je nazad. Trenutak krije on pušten. On se zatačao, iskočao je sa litica kolo na nazubljeno kamenje i njegovo telo se polomilo na tom kamenju i jadran ga je odnao. I to je bio njegov zabeležen, to je jedan od zabeleženih slučajeva ovaj, samo uh, sam, sam na golom otoku. A opet moram da naglasim, nema ni jedno groblje tamo. Niko se naravno nije cimao, niko neće ući u ovaj, poluda da je jadran da se spusti niz liticu da izvuše telo, naravno. Ovaj, pa kao, aj, šta je sa onih navodnih testo 300? Koji izvori za sve ovo? Mm -hmm. E, knjige očevi videca koje su uh, preživjeli, koje su bili voljni da pričaju. I, i, oni isto kažu kao njihovu uvidi samo kao da gledate kroz špijungu, mi nemamo celu sliku. Ti kad uzmeš sve njihove uvide, ti dalje imaš samo mrvicu, znači samo mali komad slike. M neke informacije su uspeli da se izvuku, jedna novinarka s boja svojom ime iz Beograda je uspela da izvuče informacije kao koliko je zapravo zarađivao goli otok, sa te informacije su neproverene, stoga ne mogu da pričam o tome, a to se govori o milionima puta ta, tadašnjem vremenu. Ovaj, i, a,

i on se ponudio, on smo pričali sa njim i on, on, on i njegov prijatelj su išli po golom otoku i nalazi što više očuvanih stvari da ih sačuvaju jer niko nije hteo da ih sačuva um, i onda su recimo beležili napravili su skice šta je šta bilo tako dalje, on, je recimo našao poslednji otisak ovih pločica negativ o koje su pravili mm -hmm. kao on dokaze tamo razine to je sve uništavano nakon kako se, da li izdenja možda i ne znaš kako se dožava Hrvatska odnosi prema tome sad Pa ja mislim da niko uh, uh, Hrvatska je dala tome uh, status kulturne baštine, ali ništa nisu radili sa tim. Ja mislim da bi oni najradije da prodaju to u privatne stvrhe da se to samo kao pretvori u nešto, jer nijedna država, nijedna republika bivšeg Jugoslavije ne žele da prihvati odgovorno za goli o tom. Da. Jer kao automatski onda ti postaneš odgovoran. Činjenica jeste da znaš ono kao svi su bili odgovorni, učestvovali su u tome, jer tamo nisu završavali samo ovi. Zapravo najviše po Uh, retroakcionalno gledajući, najviše je tamo završavao crno, Crnogoreca. Crnogorec, da. Ako ćeš da uh, ovaj, gledaš nacionalnu pripadnost. A um, ne znam da je to bilo na bilo koji način tendencija, zato možda neko ako zna nekao prokomentariše, ali kao, to je valjda jedna od činjenica. A sad, ovaj, um, kada uzmeš sve to u obzir, sve te informacije koje sam sada kao iznao, mi smo stigli na goli otok, i mi smo tamo šetali ceo dan. To je 5 kvadratnih kilometara, ne trebati puno da nadoriš taj ceo krug. Jedan stvar što je mene jako interesuo je da vidim ostatak žice. Žica je ono prva, prvo tamo da gde stižeš, da? De, de su nekada stizali što je prvobitni bitni goli otok koji se izgradio kasnije u nešto malo više, dobio barake, dobio je psihijatrijsku ustanovu u bolnicu, dobio um, kasnije je kasnije ga je postao pri sam kraju svog postojanja je dobio i tipa manje kao sportski centar, nešto ili neki fazon. Um, I jako lepu izgrađenu marinu dok. Dalje uh, tamo, znači uh, tu žicu, koja je prestala da bude žica, žica kasnije, um, tamo kada smo došli, to sam teo da vidim, samo da budem kao, e, ovo je epicenter, gol otok, mm -hmm. tu su, znaš kako toliko ljudi je tu izubijanu znaš ono kao kažnjem ono i tako dalje zbog ove ulaze tačke, ove tačke za gole to, tu sam hteo da dođem onda je bila sledeća stvar koju sam hteo da je nešto dalje jer e, ima, ima mnogo jako zanimljivih stvari kao, na primjer, ima uklesano u, u, u steni dva ribara kao e, kako da kažem e, ne znam kako se to zapravo zove kao baš umetnički uklesano dva ribara koje možda rad koji je napravljen pre Golgotoka. Mm -hmm. Kao Reljev. Da, da, da kao pre Golgotoka i to je jako interesantno. Ne, zna se od kad potiče tačno. Ali je jako interesantno za vidjeti, a ja. tu možeš otići baš dosta lepo. Da li tada. pre je bila neka, do, da li je neko bio tamo naseljen pre? E to je dosta, dosta interesantno i ispriješ se ti sve kao, um, to je, vratit ću se na, na to, jer sam čitao o tome šta je bio govio od tipa 1920. Mm -hmm. um, kad smo mi bili tamo, ja sam htio jedno mesto da vidim više na bilo šta, a to je zgrada 102, to jest ovaj zatvor unutar zatvora. Na tom mestu su oni iskopali, znači zamisli šta su radili, šta su oni terali ljude da rade, da iskopaju rupu da bi se izgradila zgrada, da bi krov zgrade došao u nivou sa zemljom. Ali da kao između imaš tipa jedme, da, da, da sunce koje ulazi unutra, ni, ti nikad ne znaš tačno za koje strane dolazi, razumeš, ako si sa spoješne strane. Um, napravili su to da bude nemoguće pobeći iz toga. E tamo su išli ljudi koji su u suštini kao sad kada bismo mi gledali koji su pukli i ubili su drugi zatvornike i ono kao nisu, ne da nisu bili rehabilitovani, nisi mogli da ih iskažnje još dovoljno, nisu hteli da učestvuju u bilo čemu od toga i samo su u duši kao važi, ti da ćeš sad biti strpan u ovu rupu, sve dok ne budeš molio da se vratiš nazad u kazeni sisne. I tamo si imao tu zgradu koja ima dva sprata. U gornji sprat ima, otprilike, kad bi zamislio m, normalan, no, ponavljamo, normalan zatvor, znači imaš ćelije. Imaš ćelije i imaš uh, hodnik koji gleda na centar, pošto je to jedna, jedan kvadrat od zgrade, koji mm -hmm. ima jedan prostor u sredini i svi prozori u centru gledaju, gledaju na sredinu. Kao panoptikum. Tako nešto, mm -hmm. da. Smo kvadrat. Da, da. I onda se je malo ispod. Ete ćelije ispod su imaju manje, prozora, ali baš bukvalno ono kao tipa pola metra sa 30 cm fazan i preko toga gusta mreža. I to su bile uh, ćelije smrti, to, mislim, to su baš dali no, naziv ćelije smrti, jer kao tebi nisu taj pusti, da te tvoj plan je ta, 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 tamo da ti uđeš i da te iznesu. Ja da sam oblijet, kad ne <laughs> I ovaj, um, pan, tamo bio da te stave, zaključaju i da te završaju ali ne da te ubiju. Znači, nema krvi na, ni na čim rukama Da. Znači, ti samo, kao ti si počinio neki zločin ka drugom čoveku, tamo ti si ubio drugog čoveka, bacio si mu kamen na noge, slomio si mu noge, ti si sad završio kao krvnik, tamo. Ti si 23 sata u svoje ćeli i jedan sat te pu puste da šetaš unutar tog hladnoptika. Da, ne, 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 ne. O, ti, ti gore su imali priliku da se šetaju tim hladnikom. Aha. Ovi dole nisu. Aha. Oni dole se puste u taj do dvorište, a ovi gore u tom trenutku im se otvaraju prozori i daju na se kamenje. Oni moraju da gađaju njih da je jedan ceo sat. Znači ovaj lik se odmara, mislim šeta tako što izbegava kamenje konstantno. I ti moraš opet da dokaže svoju rehabilitaciju. Ti ako si dole, hoćeš da dođeš gore, a da dođeš gore, ovaj, ti, da bi stigu, kada bi stigu gore, bi morao da gađaš ove dole, da bi te pustili nazad u onaj sistem gde da su ljudi ono, uh, bacali kamenje jedan drugi. Stopiski preužasno, a nigde stražar, razumeš, znači nigde sistematizovano, nego to sve, to je sistematizovano, ali ne institucionalizovano od strane ovaj, um, uprave. Da, da, da. da. Ovo, oni su jako očite svoje ruke. I to je dalje sve tamo. i vidio si to. Uh, na što tako kratno misliš? Na to, mislim na tu grupu i na sve to. E, eh, pa ovaj... Um, Nije ništa srušeno to. Gozun. Ne, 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 sve, sve to tamo. Da. Mislim, vreme je odradilo svoje. Mm -hmm a sve je dalje tamo industrije, dalje stoji. Ta zgrada stoji. Zgrada stoji da je kompletno očuvana. Mislim, ispijeni prozori, da, ono, povađeno je što je mogu da se povadi, ono, ima priče da su ljudi dolezi sa barkama tamo, ono, počupali sve što nije zabetonirano i pokušali da odnesu i prodaju. Da. Ovaj, um, I sad da, stvar je bila što u jednoj od tih ćelija dole, tih ćelija smrti, ima jedan ovaj, preostali krevet. Ima krevet. Ima jedan preostali krevet. Smatam što sam se... I ja sam bio stava, ja ću da prespavam tamo, sam, sam. E sad ti... Gde su ostali bili, izvini? Skoro za drugoj strani, na sadašnjem pristaništu. Oni su kampovali tamo? Da, a, ah, šator. Da, da, da. Da. Oni su se zapravo zezno i su bili sa osamčane strane. Aha. Zapadne strane. Da je bilo bolji, če li? Pa ja sam bio na, ja sam bio na fi, fi 25 stepeni, Aha. razumeš, da oni su bili na, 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 na 30 nešto u srednoći. Da, ja. da. Ovaj, um, stvar je bila što ja sam bio sa njima sve vreme do tipa 11, 11.30. Aj, čujemo se ja u celiju. Pa, misli, ja sam bio stavao kaj da vidim kaj. E, vama se spava baš, aha, ja moram ja. I onda si otišao u svoju celu. I otišao sam. E sad stvari što, kao, tamo nema svetla. Znači ti kad se odbiviš, ti imaš svoju lampu. Ja sam imao čevanu lampu, ručnu, ručnu lampu, nosio sam svoju vodu, nešto malo opreme, ovaj, ne mogu se da baš kao, malo stvari sam nosio, jer nisam teo da, jer znam da čim je zađe sunce, ja treba moriti. No. Yeah. Ja kada sam se odvojio od njih i kada sam ušao u industrijski deo, znači to je mrkli mrak, ali baš bukalo govorimo nula. Yes. nije, bilo, nije bilo meseca tada, pa kao malo da ti nešto osvjetli, bilo je samo crnilo. Ja imam čelnu lampu i imam dodatnu lampu, jer sam teo da, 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 se skoro zasiguram. Sad, racionalno ja znam da tamo nema ništa, da se zečeva i, tipa uh, veverice, šta ti ja znam, jer tamo nema izvora pijaće vode. Da, da, bitan faktor, bitan faktor za da, kasne priču. A, uh, nema izvora pijeće vode, ne može biti većih životinja, a, uh, nema ljudi, jer ko će da, da bude tamo. Ovaj, ja znam jednog lika. Ja znam ja jednu budalu, navodno. Mislim, ništa dobro ne znam no. priča se po gradu. Uh, ja idem i čim sam prošao industrijski deo, ima jedan prazan deo, prazan put, uh, gde su bili ti veliki um, rezervuari za hvatanje kišnice. Ja prolazim taj deo i to je Ravan put, jedna zgrada i samo kao taj drvored koji su nekad e, ljudi svojim telima, znaš, ono, da izrastu. I sada ta drva neka još je stoje. I jedva je to, znaš, ono kao, možda suva stabla koja stoje. Da stoje. Da. I sad u mojoj glavi ja razmišljam samo dok idem tamo. I sada ja bacim pogled sa strane, ja vidim svetle tačke. Udalja, baš u daljini. I ja sada u mojoj glavi kao, najme ove X-Files fore, kao idem u ćeliju gde da ja znam da, da je sigurno mnogo ljudi umrlo, kao najveće mi raditi ovo sada, ali racionalno znam da nije ništa. Ali, ja vidim tačke, ja sad u svojoj glavi, okej okay, to je svitac, to mora da je tako nešto, znači, ali i sad ja svetim jednom lampom, drugom lampom, sve na maksimum, ne mogu da vidim jer je su više daleko. I da, imate slike i toga na mom Instagramu, tako da ne, ali možete pogledati. Um, i ja sam izvaju telefon i uslikam i zoomiram na telefonu da vidim da, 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 nisam debil. I ja zoomiram i ja vidim kao to nisu masa pojedinačnih tačaka, to su u redu, to su oči. Jer su na razmodi. Pa, mislim, na razmodku su tačke. Da, ja stansu. Da, shvataš da su oči. Da. I ja ne mogu da procenim sada, znaš, ono, bi se mogu da odliš neka triangulacija koliko sam ja udaljen od tih uh, uh, očiju, ali ja vidim da to nije kao na 10 metara, 50 metara, sve so na ja 20 30 razumem što ne znam koliko je to daleko al to je previše daleko za mene da moja lampa dobaci bilo šta da ja vidim makar obris toga dovoljno blizu da ja vidim da su to oči i sad ja stojim i gledam kao to to mora da da da, da se ja moj moj mozak je istripovan i ja sada da vidim to kao oči ne to je samo to je samo gomila svitaca i kamen i ja bacim u tom smeru u tom trenutku sve oči se gase i čujem samo šiblje kako se ono kao Raštla. I ja sam stava kao, šta god je to bilo, pobeglo je to kamen I sad, i sad ja to, znaš, ono kao, istično, ja otresam i čepnim nožu, razumeš, ono kao, sad, ama razumeš, ono kao, bravo pojese se brazilske džiđici, vredi malo manje kad si to. ali racionalno, opet ja znam da nije ništa, ali kao, brate, nema ničeg tu, ja sam prošao celo ovu ostru, pre par sati, u sred dana nije bilo ničega. Ja bacim taj kamen i nestan, nestan je to. Ja sam fuzonu kao, brate, nije mi dobro, ja sam tek sada krenuo, nije prošli pet minuta, ja sam već fan sebe, ti jedan te oček, krenu da se pojavlju ponovo, znaš, na drugim tačkama. Pa, kao. Ja sam sam, ja na ovo ne mogu, ja idem. Ja sam vremen, idem i bacam pogled nazad na njih, znači. I kako ja odlazim, samo oni nestaju. Ja sam bio fazon, okej, okay, sad, ja, da bi završio ovo, ja sam zato što u svojoj glavi, ja moram da spavam u toj uh, uh, sami cijen, če ću, ono, uh, kukavice sam sebi. Ovaj, to je ludost, to nije hrabrost, to je ludost, da se razumemo. Ovaj, ja sam svestan to. Dobro, dobro, bitno se razumemo. Uh, da, Ja sam neko sebe, ja ću sada da, da izignorišem ovo, da ono compartmentalize trauma i sutra ću da odem na to mesto i pogledaću šta je to bilo. Znači, znam da sigurno postoji racionalno obišnjenje za ovo, ali ja ga sada ne mogu naći zato što je ponoć na govom otoku i nema svetla. Ne. Ja odlazim dolazim do zgrade 102. Ja sve vreme fotografišem sve. Znači, znači, ono scenu, ono Blair Project, tako da, da nema da, na, naći ćete sve, tačno. Znači, ja sam i, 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 i radi se screenshot tih oči, se vesel sam zabeležio. I, ovaj, da naravno nema internet, što bi no, prefantastično. I ja stižem, ovaj, unutra slikam i uđem u dvorište. Prvo možeš proći kroz dvorište uh, zgrade 102, taj panoptikon, prođeš kroz to dvorište i uđeš u ćeli. Imate snimak, mene kako ulazim ući, evo ko, između ostalog, slepi miš proleti onako izmalično, na, snim, na, na snimku, kao okej okay, to, nego ja ulazim i sad hoću da slikam prozore i tad sam imao iPhone, ja mislim 8, izvedem telefon da slikam prozor i znaš kako iPhone ima oni žuti kvadrat da prepoznam, kad prepozna lice, to se na sekund pojavi na prozor. Da, da, dakle, te da nemoj me jebati. Dobro. No? I to nestane. I sad znaš da je to prašina samo formirala oblik koje je... ravnom Racio je davno. Ali kao, u svojoj glavi sam kao, nemoj mi to raditi. Ja, simultano, ja sam jako umoran. Ja sam ustao rano, mene sunce izumorilo, ja sam pio objektivno malo vode, meni je ceo dan toplo, ja hoću da spavam, a ja sam uplašen i izmoren. Samo ko se sam u moj čeli. Pustite u moj čeli. I sad ja uđem unutra, I sad, pošto sam bio tamo u toku dana, ja znam kao layout. Znaš, no. ja na poslednjem ulazu u hotnik postavljam uh, daske da ako išta veće od, nažalom, čivave prođe, srušit će to i probudit će me. Postavljam to, uđem unutra i tamo je krevet no. tećeve. I sad to je prekriveno pršinom, sve možete vidjeti takođe u, u highlights I ja sad uzem to da brišem. Ja kako to brišem, ti viš kako su zatvornici tamo urezivali. A, oh, sereš. I to možeš pročitati ono kao, ovaj, ovaj je radio to i to, ovom i ovom, kao, tom i tom ću, ono, ubiću mu sve, zato što me smesti ovde, kao, vidit ćete vi kada, znaš, ono, kao, pretnje psovke, i tome yes. slično, znači, najgore stvari, onako na zidovima urezane, ovaj, tipa, ne znam, uh, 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 urezane gole žene i tako nešto, znači, oh, i, i, i reči, polupismenih ljudi koji su na ivici ono uh, ludila, ali razumeš. I to sve dalje stoji do negde pošto erodirale ovaj, ovaj fasada, to jest na ne fasada, na ovaj uh, boja, pa se ne vidi sve, a kao u Orsi je bilo i sve, ja to gledam i gledam to na stolu i te slike imam tamo. Mm, I uglavnom ja to očistim, namestim ovaj, kao on a space blank, blanket on a foliju. Da. Uh, pod glavu, pogledam na sat, iza ponoća, on skoro jedan, dobro, ja ću sada da spavam. Ja sam za pet minuta zaspao. Ja sam, ja sam toliko bio umoran, a tamo je bilo toliko fino hladno, ja sam odmah zaspao. Ja sam bio u kao, fjal, ali ono kao mrtav san. Znaš, kao ja sam Rezun. da spavam. 4.48, dum. Razumeš? Sereš. Ja se budim i, i ono kao, prvo sa što radim, slikam svoj sat, razumeš? Da slikam svoj sat, evo dokaz, evo kad sam otišao. <laughs> I kao, slušam, sluškujem, ništa. Vadim svoj ove ovaj, nožić, kao šta ćeš ti budo, razveš? Kao, slušam ništa, slušam gore, kao, čujem nešto, da li čujem nešto, nisam siguran, kao, da li imam vetar danas, nisam provirio prognozu, kao, uf, ako nerviram se, kao, ne razviša o tome, sač kad izaće sunce, sad ti ne vredi ništa, još malo, pa će, znaš, ono, ne. jedan, kao, sad ću da spavam još malo, ja zapravo zaspam, spavam sedam, Spao si do sedem. Ja Toga se spao. Da, ja sam spavao. Ja dosta do... gaj bi ne bilo. sam spao. A fazi, od jedna do sedem ja sam spao, ja bi bio toliko premoren. Ja ustajem, budim se na sunce. Ja sam stao, okej, okay, idem. Ustajem, prvo ja stvar, onako, bacam pogled iz celije, u pršini dole nema tragova. Vrh. Ona, moja mala struktura na vratima nije pala, sruši me, čisto da idem da li bi napravila zvuk, ona pada glasno. Dobro je, idem dalje. Popnem se gore, da vidim šta je to lupilo, hoću odgovor. I onda primetim da jedan od prozora ima dalje ovaj, stakla na sebi. A taj isti prozor je bio otvoren kada su mi prolazili, sada je zatvoren. I onda kao, mm, ali logična stvar jeste, u 4.48 izlazi sunce, topao vazduh, kreće da duva, tu je hladno, kao progro, lupila je promaja, razumeš? I kao, okej, okay, fu, logično je, razumeš? Idemo dalje. I sada je vreme da ja odim na ono mesto sve ja video one oči. Dolazim tamo i nema jebeno ništa. Ja ne nazim ništa. Ja se nazim kasnije sa uh, i onom Mateom uh, i Ninom i oni nisu oka sklopili. Oni nisu spao <laughs> mogli... s nom pravednika. <laughs> ja sam spao, ali slušaj, oni nisu oka sklopili. Zašto? Zato što su oni bili u šatoru i oni spavaju na marini gde su bili sežaje, tamo da je bunker i ono ali, je koši, tamo sliče, jer je tamo otvoreno i oni su spavali bez pokrova da uvek mogu da vide oko sebe. I onda je bila stvar da oni kako su legali, spavljeno su očekivali kao da, da će ja u nekom trenutku biti u fasonu samo kao zajebio više i ti vrati se nazad kod njih. I oni čuju nešto šuška je neko da, kao, e, Nemanja dolazi. I Nemanja se ne pojede. I to im se desilo tri, četiri puta u toku noći. I njima nikako nije jasno. Ivan izlazi napolje, onako pregledava sve i ono kao, huzde, razumeš, kao upaljuju baterijsku lampu iz bezumljeni od straha, kao da je Nemanja, znaš, ono kao Nemanja rip, razumeš. A kao sve vreme čuju taj neki zvuk koji svi oni um, u svojoj glavi percipiraju kao koraci, kao ja koji tražim da. svoj put do njih i tako dalje. A što je to zapravo bilo, jesu ja zečevi koji su našli, gde su njihovi rančevi ostali, ja su ostali rančevi na, na podu. Zeke! Da, i on dođe, on malo burle, mi mislio sam to... Ja. to je njih razlog. <laughs> Najbenignija stvar. Da, a kao imaš tamo beverice, pacove, ono, mislim, si, sitne ovaj život, životnice, da. I sad ja dođem do njih, ja, mi razmenjujemo iskustve i tako nešto. I sad kao sve to, haha, ali kao se smo malo napeti, ali nebitno, imamo ja još vremena i idemo da gledamo dalje. Znamo da hoćemo da nađemo taj bioskop, znaš. Mm -hmm. I mi odemo do tog bioskopa, Ivan i ja ulazimo tamo i ni ja ni Ž na podu bioskopa mi vidimo odgovor na oči. Vidimo mrtvu ovcu. To su bile Sada. ovce. I sad kao, kao... Šta rade ovce tamo? Šta rade ovce tu? kako su ovce uopšte tu kada tu nema pijeće vode, kada tu nema izvora pijeće vode? Jer ja znam, pošto sam završao za veterinarskog tehničara, da njima sijeju oči u mraku. Mm -hmm. To isto možete izgledati kako uh, ovce oči izgledaju u toku noći. Ovaj, I onda kad sam vidio nju, pošto ona je bukom bila mumificirana, um, u jednoj od poslova ima sliku baš nje. Um, I ja kad sam vidio nju, ja sam shvatio, to nije kao kosti od pre od tri godine. To je, to je stvarno sveže, za vreme tog leta je ta životinja uginula, što znači da ima ovaca tu. Onda kasnije sam saznao da sa raba su ljudi da ne bi morali da plaćaju za ispašu, dovodili svoje ovce tamo na gole otok i tamo ih pus, pu, da brste to šiblje i na ovaj grmlje što raste i one bi se napajale iz ono malo vode što bi se nakupilo uh, iz rezervoara uh, ovaj, uh, kišnice. Mm -hmm. Što mi nismo mogli da vidimo, zato što to je jedan ogroman kao uh, pol, kako kažem, pol lopta koja se spušta negde i sad mi ne znamo gde, ali te ovce su našle verovatno taj put. Mm -hmm. U toku dana te ovce imaju jednu prostoriju, kuću, kako god, gde su našle svoje, svoj hlad i tamo su probile dan. Mi nismo ovajde ušli baš tamo i mi ih nismo videli. Ili su bili sve vreme tamo. Da. Ili su bili uštekani negde pametno, saskoveni se, a mi na suncu. I u toku noća su izašli da ne ispašu. I ja sam to video. Znači, i to, i to, znači, to je mene ubilo u pojama. Ka, ja sam našao svoj odgovor. A ti susro u Laca, oni susro li zeke. Pa, to, da. Je, to je rezime. Mislim, to je, na kraju krajeva to nije bilo ništa. Ali kao, u tom trenutku je to bilo božno sačno. Da. A. I za, saznali smo to sve, probirali smo sve informacije, znaš kao to je to. I onda ono što, što sve ti šta je tamo bilo pre. 1920. jesu koristili goli otok baš za ispašu. Mhm. Mm pa je bilo logično da nas i tega koriste za to kao čudo kad kaže se koristili goli otok za ispašu al Ima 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 tamo mm -hmm. gramlje, razumeš, baš tako neke stvari, znaš. Ali dalje ne znam kako su napajali te ovce, to to mi je mm -hmm. dalje, ali kišnica. Da li se sve u informacije sa nakrano golom otoku ili se po nešto nakrano, nešto pre ili kako? Znao si znao o golom otoku pre što si otišao? Ne obavezno. Dobro. Dobro, znao sam, a znao sam koliko otprilike prosečno osoba zna, možda marginalno više jer me interesovalo um, saznao sam mnogo na putu do tamo, tamo sam saznao puno i veliku većinu nakon, jer sam mm. onda bio baš gledan da ovaj, čitam ima ta knjiga, zove se ovaj, uh, um, Leševi sa golog otoka, na primer. To je jedna od knjiga koja... Leševi sa golog koji je pisac? Zbori sam mu ime. Uh mm. -huh. ovaj, Kasno ćemo ostaviti u komentarima ili u opisu. Uh mm -huh. -hmm. I recimo to sam pročitao i... Što možeš da preporučiš ljudima koji ih interesuje? Pa, to je opet uh, ta velika nepoznanica uh, golova ti ne znaš šta je tačna informacija. Da. Jer ja sad sve što sam ispričao, ja sam ispričao kao bukvalni laj, kao bilo ko od vas da je otišao na goli otok i vi imate pristup internetu, otišli ste na goli otok. Vi ste sa da. mene lagali, lažem i o ja vas. Pa da, od prilike. Vi ste otišli tamo, saznali se sve što sam... Ja saznam, vi to prepričavate dalje, sve to može biti istina, sve to može biti laž niko nema konkretan dokaz da, da pruži to kao istinu rezime cele priče jeste da kao niko ne zna. Ili ako zna, niko ne, nije obelodanio te informacije do te mere da ja mogu da tvrdim da je to as is. A znači Hrvatska je dala neke reparacije nakon toga? Jesu, jesu. Uh, Žetama, ovaj... Um, Samo Hrvatska? Hrvatska? Od svih republika? Ha, e, nisam siguran za to. Mislim da su sve. Ali ovaj, konkretno slučaj za koje sam ja našao je bilo konkretno da je Hrvatska isplaćivala. I to je bilo, mislim, sada je ne znam koliko, tada je bilo 50 kuna, mesečno kada se kada kada se intervjuje sa tog čovjeka. Aha, znači. I bila je neka poeta da to što u određenim kovertama i kao to je kad to dobiješ, znaš. Kao ljudi su znali da dobijaju i onda kad ti vidiš da neko to dobio u sanduče fazan onda je to ufilo kao mm. Frka. Ali ima, ima drugih aspekta to u to je bio, da bi oni sakrili šta se tamo dešavalo oni su to vremenom pretvorili u zanatski popravni dom kao. Mm -hmm. Znači to je bilo uh, politički radin logor, onda je postao uh, kao zatvor za delikvente, to je to si mogo biti sve i da završeš tamo od krvnika do lopova do političkog zatvorenika. I onda uh, posle toga je postao popravni dom. Znači to tako je završio kao popravni dom? Da, 88. Završio po... poprvni, kao popravni dom. Kako za malo? Uh, za mlađe delikvente. Aha. Do 27. Da, da. I sad oni su tamo učili zanat. I navodno je toliko bio dobro izučen zanat kamenolom, obrada kamena, nameštaja, obrada drveta, metala i tako dalje, da su čak i ljudi slali svoju nevinu decu da se tamo doškoluju za taj zanat. Toliko je bilo na nivou. I sad, oni nisu dobijeli diplome sa Golog otoka, logično, nego dobili su ono kao Rab 1 ili Rab 2, mislim da se tako ovaj, dali kao codename za e, kao tu zanatsku školu i kao, ja su tamo baš dobro. Tako završio Goli otok. Od... Da. I ti sada kada odeš tamo, ti ćeš vidjeti košare, ti ćeš vidjeti izvinite, ti ćeš vidjeti bolnice koje su dosta na nivou, vidjet ćeš te barake koje, cestne barake, ove spavonice koje su na nivou i ti ako ne znaš istoriju, ti ćeš biti stava kao je nije ovo bio toliko loš zatvor, ti onda shvatiš da je ovo iz 80-ih, mm. ne iz 50-ih. Ti vidiš da je to ono, svako decine tu dodato nešto drugo da bi oni kasnije na samom kraju rekli, ne, ljudi, to je samo popravni dom kao, iskulirajte se, nema to mrtvih, to je popravni dom. Na, kao vidite koji ima sresnih zanatlija koje prave vaš namještaj i tako dalje. To je popravni dom, imamo bioskop, imamo kuglanu. Znaš, ono kao, kada se su napravi kuglanu. Sve te stvari kao, aj, nemojte praviti bao kada je bao prepostoji. Ali kada je pali Jugoslavije, sve je to isplivalo samo. Kada bi sad nekog htio da ode tamo, koji način? Znači, kada bi sad... Saraba, Saraba? Da, najlakše. Tamo stvarno imaš taksi službe, se taksi boat koji će te odbaciti do uh, otoka, imaš više načela da stigneš da stigneš tamo. Mm. Ali ovaj, to je manje više Mi, ja ja pa inače vratim nazad na Golgo otok. stvarno, zato što sad sam saznao toliko stvari, stvari, dodatno da moram moram da proverim još. Ja moram da nađem ih 10 te ovce na pari, primer sve me interesuje. Ovaj, um, sad da li bih ja savjetoval neko da izem na goliotu? Pa ne, znaš, na Ako se kotira u odnosu na ostale egzotične lokacije, se bio tipa Černo do, ili Visoko. Da, visoko. Da, da, visoko. Do, omo, meni je, Černo bil mi je i dalje jedan od najviših. Amazon mi je i dalje broj jedan. I od sledećeg mesta ponovo. Da, ja. u Rašumu. i... Um, ali Amazon Černo bil meni Goli Ono, možda četvrti. Četvrto mesto od svih koje sam video doprinos jako visoko, mislim, meni to se previše jako utizak, možda sam nekog drugog ne bi, ali uh, to, sam, to sam, umeđu vremenu, ovaj kad smo radili poslednji po, podcast, um, predstavljam da, sam, da se brijem, žan sam sam bio ovaj, na jedrinju, pa nisam se obrio na item, da ovako je način izgledam, samo sam late. Um, bez... Je je ja ovako inače izgledam. Ja pristo da te hvala, lepo to kođe. Znači, nema lagati. Ovaj, uh, Sad, onako sumiram, da zapravo bilo da ako vas interesuje od mesta na kojem sam bio, među vremenu posle uh, posljednjih podkesta što smo snimili, Igor i ja, iza Golg otoka, uh, bili smo u Pridnjestrovlju što je odbjegla država Mo, uh, Moldavije, mm -hmm. Transnistrija, bili smo tamo, bili smo u Moldaviji nedelju dana pre nego što su zatvorili za srpske državljine zato što su... Ma, kad divac nije mogao da prođe. A divac je mogao da prođe, ja sam nedelju dana pre toga otišao i on je bio inspirisan ti veš sam ja da je on hteo. I nekoliko ljudi je čak i pokušao po, povodom Gabriće i mog puta da ode u Transnistriju, u prednje strablje, ali se mogli da ni u Moldaviju, a divac je završio u, kak se zove, na aerodromu, ono, ko je film Terminal. Um, bili smo tamo, bili smo u Gagauzi, koje je Moldavija ima dve od, države, bili smo u obe. A, bili smo tamo, bili smo u Ukrajini, u Jamaru, sada 23. Ima čemu ima ćemo čemu da pričamo sa Ako ljude to je interesuje. Da. Onda bio sam uh, u što je meni veoma interesantno, pa al ne znam koliko je to interesantno ljudima bio sam uh, na mestu koje je zapravo izrodilo Crveni krst. To je u Italiji. Da. da, a to su sada to su tri kosturnice uh, ka, kastuze. Ka to je kastuze, ne znam kako se izgovara to. No, Mogu da ja znam, ja. Stoji, nije bitno. Uh, u svakom slučaju to je mesto gde odete, to, to su tri kostarnice koje se nalaze od predike na 30, 30 km jedno od uh, druge i to, to ono hiljede lobanja vas gledaju u toku dana, to, to, to vas izmeste za života. Mm, bio sam tamo, pš, da sam bio zaboravio sam, bio sam na Pala Gruže, što je uh, ostar, kada se jedrije sad, da, sad, bi, uh, bio sam uh, sa istom ekipu sa kojom sam bio na Golmotoku, sam jedrio i bili smo do uh, Palogruže, što se nalazi između Hrvatske i Italije, zapravo bliže Italije, um, ima samo jedan svetionik, populacija dvoje. To su dva čoveka koji održavaju taj svetionik. lighthouse over again. The book. Hvala vidim, mm. vidim ove ga, galebe u mojoj A, lighthouse, razumeš? I uh, stvari što po predanju, tamo je uh, grčki heroj Diomed umro i sahranjen je. I ispostavilo se da tamo ima nalazište koje datira u vreme koje bi se poklopilo sa ovaj, uh, nekadašnjim mitom o troji koji se ispostavlja da je zapravo kao istorijski kao tačan. I sad to se zove kao jedno od Diomedovih, uh, osvete iz Diomedovo da je on sahranjen. To je sad kao, as fact. Kao što vidite, ima čemu da se priča. Ima još tu, tu, tu par stvari, ali nemo se da se svetim. Uh, <laughs> to zvoli samo da se prisetim je jako slab. Da bio sam dva, još jednom u uh, Amazonu, to ukrije, bio sam u nuklearnom bunkeru u, Moldavi. Moldaviji. Da, to ja, je to ja. To je bilo zato. Ima sam čitavu jednu Moldaviju, ja bih rekao. Mogao bi Moldaviju da se desa. Da. Na, bio sam u, u tunelima za podmornice jugoslovenske mornarice. Aha, u bunkerima. Da, on to je to. Da, da, jasno. Sim, tako, te nek stvari. I idem u Amazoni sledeći mesec, to je prijek. I šta je ljudi interesuje, neka predlože, to može biti sledeća, sledeća ovej tema. Ne, ne, hvala ti mnogo na ovom povijelu. Ne, hvala tebi što sam se odrećao. Zaista to. većinu ovih stvari nisam znao. Pa, ne menja se redko vidim zašto uvijek u nekoj hički mater. ja, u krizi koji život. A da vi ne biste morali. Tako je, tako je. Da, ovaj čovjek je spavu će na govom da vi ne biste morali. A od uvijek ste hteli. A verite mi, stvarno, ja verujem da biste hteli. <laughs> ti, ne menja. Ne, hvala No is